par reči o Pirotskoj kotlini. Znači, pre svega cilj je bio istraživanje, pored toga što je Stara planina istražena, i ovog dela Pirotskoj kotline. Na Rudarsko-geološkom fakultetu imali smo projekat CC Waters, gde smo prikazali kako klimatske promene utiču na režim podzemnih voda. I ja sam ovde zbog onih abstraktnih stvari što je rekao urednik ovog zbornika, svi su se začudili kakvi su to modeli i o čemu se radi. Ja ću to pokušati na neki, da kažem, lagani jezik da prikažem šta smo mi to radili, kakav je to model. Bukvalno svi podaci koji su prikupljeni i šta je istraživano je uneto u taj model i na osnovu njega se simulira neko buduće stanje, kako će klimatske promene uticati na režim podzemnih voda i na ova četiri vrela kojim se snabdeva grad Pirot. Znači, znamo da se to odražava na smanjeni broj padavina, samim tim i smanjuje se izdažnost tih vrela, a modelom ćemo simulirati buduće stanje za neki period od nekoliko desetina godina, kako će se sve to odviti u budućnosti.